ponedeljak je 24. oktobar 9:15. Evo to su one pod navodnicama sitne stvari koje treba da se završe. Ako su trotoari sitne stvari, onda evo, to je to, tamo je sipana neka zemlja, zašto će služiti, ne znam. Ove šahte, ima ih dosta i tu se dosta radi. Tu se nešto razmerava. Ovaj šef neće da se snima, ali će da ga pitam ovako pa će da vam kaže. Evo šef kaže da će to biti trotoar. Dakle, i taj deo, evo, već donose ove ivišnjake. Ponavljam, prosto sitne. Sitna krupna stvar. Evo i ova šahta. Dakle, ima još dosta sitnih posla. Dobro jutro, majstori! Saobraćaj se ovde teško odvija, ali se odvija s obzirom da su ljudi upućeni da idu na usta. I onda ima kolona. Ovaj kamen malo smeta. Šefe, kako je? A šta mu sad radite tu? Slivnici. A? Slivnici, a? Ima sitne stvari dosta. Slivnice, čemu je ovo da se nešto radi, sad ćemo da vidimo. Ovo će nekad biti dokument nekome. Evo. Će da doručko je prašino izgled svakog jutra. Dobro jutro! Poštovanje! Srećan rad! To su dobri, vredni ljudi koje treba poštovati. Komšije se morati ja zatvoriti prozore kao što vidite. Ali možda nije loše da iz vodovoda ponekad cisterna ovde prođe. Ja ponovo predlažem. Evo, svi prozori zatvoreni.